Da li ste se nekada zapitali zašto možete biti potpuno racionalni u svom životu, ali onog trenutka kada se zaljubite, postajete neko koga ni sami ne prepoznajete? Možete imati jasne stavove, zrele odluke, izgrađene granice, stabilan odnos prema poslu, novcu, obavezama, drugim ljudima. Možete tačno znati šta nećete, šta ne trpite, šta vam nije dobro. A onda se pojavi neko ko pritisne pogrešno dugme ili možda baš ono najdublje i odjednom više niste ista osoba koja je sve to tako lepo znala dok je bila sama. Odjednom ne reagujete iz razuma, nego iz mesta koje je starije od razuma, iz tela, iz navike, iz gladi za bliskošću, iz straha da ćete biti ostavljeni, iz potrebe da budete izabrani, iz želje da konačno osjetite ono nešto, čak i kada to nešto ne donosi mir. I tu počinje tema Meseca i Venere. Jer u natalnoj karti Mesec i Venera ne govore istu stvar. Oni mogu sarađivati, ali ne moraju. Mogu želeti sličan oblik ljubavi, ali mogu tražiti dve potpuno različite stvari. Mesec govori o tome šta nam je potrebno da bismo se iznutra osjećali sigurno. Venera govori o tome šta nas privlači, šta želimo, šta smatramo vrednim, lepim, poželjnim i dostojnim naše pažnje. I zato čovek nekada ne pati zato što ne zna šta želi. Pati zato što ono što želi nije isto ono pored čega se njegovo biće smiruje. Dobrodošli na Astro Psych kanal. Danas govorimo o Mesecu i Veneri u natalnoj karti, ali ne kao dve odvojene astrološke definicije koje treba naučiti napamet. Govorimo o njima kao o dva unutrašnja principa koja često odlučuju mnogo više nego što smo spremni da priznamo. Zašto nas neko privlači? Zašto se za nekoga vezujemo? Zašto pored nekoga ne možemo da se opustimo i zašto u ljubavi ponekad postajemo svoja najveća nepoznanica? Mesec nije samo emocija. To je jedna od najvećih grešaka u površnim tumačenjima. Reći da je Mesec emocija nije netačno, ali je nedovoljno. Mesec je ono što se u nama aktivira pre nego što stignemo da budemo pametni, smireni, objektivni i dostojanstveni. Mesec je naš prvi unutrašnji odgovor na bliskost, promenu tona, čekanje, neizvesnost, odbijanje, hladnoću, nežnost, dodir, ćutanje, pripadanje. On ne pita da li je nešto logično. On pita da li sam siguran, da li mogu da spustim gard, da li mogu da pokažem ono što ne kontrolišem, da li je ovo mesto gde mogu da budem ranjiv, a da ne budem kažnjen, ponižen, iskorišćen ili napušten. Zato se Mesec ne vidi samo u tome šta nas rastužuje. Vidi se u tome kako se branimo kada nas nešto dotakne. Neko tada napada, neko se povlači, neko postaje ledeno racionalan, neko počinje da kontroliše svaku sitnicu, neko se pravi da mu nije stalo, neko se zalepi još jače iako osjeća da bi trebalo da se odmakne. To je Mesec. Ne kao romantična slika duše, nego kao unutrašnji sistem sigurnosti. Mesec pokazuje kako tražimo utočište, ali isto tako pokazuje i šta radimo kada utočište ne nalazimo. Zato je toliko važan u odnosima, ne zato što opisuje samo nežnost, već zato što opisuje reakciju kada nežnost izostane. Ne zato što govori samo o potrebi za bliskošću, već zato što govori i o odbrani od bola. Mesec u vatrenom znaku neće se braniti isto kao mesec u vodenom.
Mesec u zemlji neće tražiti sigurnost na isti način kao mesec u vazduhu. Ali pre nego što dođemo do elemenata, važno je razumeti princip. Mesec je ono mesto u nama koje želi da zna gde pripada, čemu može da veruje, gde može da se odmori i šta je dovoljno poznato da bi se srce otvorilo bez panike. Venera je drugačija. Venera nije ono što nas smiruje, nego ono što nas privlači. Ona nije samo ljubav, nije samo lepota, nije samo romantika. Venera je naš unutrašnji osjećaj vrednosti i izbora. Ona pokazuje šta nas osvaja, šta u drugome prepoznajemo kao poželjno, kako želimo da budemo voljeni, ali i kakvu vrstu pažnje umemo da primimo kao dokaz da smo važni. Ako mesec pita da li sam siguran, Venera pita da li ovo želim. Ako mesec traži mesto gde može da se opusti, Venera traži ono prema čemu se otvara. Ako mesec govori o potrebi, Venera govori o vrednosti. Ako mesec čuva ranjivost, Venera bira čemu će prići, šta će dodirnuti, šta će poželeti, čemu će dati svoj pogled, vreme, telo, reč, interesovanje. Zato Venera mnogo govori o odnosima, ali ne samo o tome koga volimo. Ona govori o tome šta nas uopšte navodi da nekoga poželimo. Nekoga će privući snaga, nekoga smirenost, nekoga inteligencija, nekoga status, nekoga nežnost, nekoga nedostupnost, nekoga osjećaj da mora da se potrudi, nekoga osoba koja deluje kao dom, nekoga osoba koja deluje kao izlaz iz doma. I tu već vidite gde nastaje problem. Ono što nas privlači ne mora biti ono što nas čuva. Ono što budi želju ne mora biti isto ono što umiruje naš unutrašnji sistem. Neko može imati Veneru koja se pali na intenzitet, izazov, rizik, igru, osvajanje, a mesec koji duboko traži mir, nežnost i emocionalnu predvidljivost. I onda se osoba pita zašto je najviše privlači baš ono pored čega ne osjeća mir. To je centralna tema meseca i Venere. Ne pitanje da li umete da volite, ne pitanje da li ste komplikovani, ne pitanje da li ste osuđeni da ponavljate iste obrasce, nego pitanje da li u vama potreba za sigurnošću i potreba za privlačnošću govore istim jezikom. Jer ponekad govore i tada je mnogo lakše. Osoba želi ono pored čega se ismiruje. Privlači je ono što njen unutrašnji svet može da primi. Nema velikog raskoraka između želje i sigurnosti. Ali kada ne govore istim jezikom, nastaje unutrašnji rascep. Jedan deo kaže, želim ovo. Drugi deo kaže, ovde ne mogu da se opustim. Jedan deo osjeća hemiju, drugi osjeća opasnost. Jedan deo se pokreće, drugi se brani. Jedan deo mašta, drugi već skuplja dokaze da nešto nije sigurno. I tada čovek počinje da se zbunjuje pred sobom. Govori da želi stabilnost, a iznova ga privlače oni pored kojih stabilnost mora da moli. Govori da želi bliskost, a vezuje se za nekoga ko ostaje emocionalno nedostupan. Govori da želi slobodu, ali čim druga osoba napravi distancu, u njemu se budi strah od odbacivanja. Govori da želi nežnost, a najjače ga pokrene baš ona energija koja ne zna nežno da priđe. Na primer, osoba može imati mesec koji traži mir, tišinu, emotivnu mekoću,
osjećaj da se ništa ne mora forsirati, a Veneru koja reaguje na vatru, direktnost, osvajanje i snažan impuls. U početku je upravo ta snaga privlačna. Deluje živo, jasno, magnetično, ali kasnije isti taj intenzitet može postati previše grub za unutrašnji svet koji traži mir. I tada osoba ne pati zato što je preosetljiva, nego zato što ono što je probudilo Veneru nije imalo oblik u kome mesec može da se odmori. Ili neko ima mesec koji traži pripadanje, kontinuitet, osjećaj doma, a Veneru koja želi prostor, neobičnost, slobodu i odnos koji ne liči na tuđi model. I tada iz iste osobe dolaze dve poruke koje deluju suprotno. Budi blizu, ali me nemoj zatvarati. Daj mi sigurnost, ali nemoj tražiti da izgubim sebe. Ostani, ali ne pravi od ljubavi kavez. To nisu hirovi, to su dve različite funkcije u istom čoveku. I zato je važno da ne gledate na mesec i Veneru kao dve nalepnice. Moj mesec je tu, moja Venera je tamo. Ne. Treba ih čitati kao odnos, kao unutrašnji dijalog, kao pitanje šta mi je potrebno da bih se osjećao sigurno, a šta me ipak najviše privlači. Gde su ta dva principa u skladu, a gde se sudaraju? Sada ćemo proći kroz elemente, jer element često daje najbrži ulaz u razumevanje. Znak opisuje nijansu, ali element pokazuje osnovni instinkt. Kako se mesec miruje? Kako Venera bira? Gde telo traži utočište? Gde želja traži život? Ako je mesec u vatrenim znacima, ovnu, lavu ili strelcu, sigurnost se ne gradi kroz mirovanje, već kroz osjećaj životne snage. Vatreni mesec mora da osjeti da ima pravo na reakciju, volju, pokret, srce, pravac. On se ne smiruje u atmosferi u kojoj je sve ugašeno, previše kontrolisano, previše oprezno, previše bezživotno. Njemu je potreban osjećaj da život još teče. Mesec u ovnu traži mogućnost da reaguje i da ne bude zarobljen u nemoći. Mesec u lavu traži toplinu, priznanje, dostojanstvo, osjećaj da njegovo srce ima mesto. Mesec u strelcu traži horizont, smisao, širinu, mogućnost da iza trenutnog problema postoji veća slika. Vatreni mesec ne mora uvek tražiti dramu, ali ne može dugo živeti u odnosu koji mu gasi unutrašnji plamen. Ako je Venera u vatrenim znacima, privlačnost traži živost. Venera u ovnu želi iskru, inicijativu i direktnost. Venera u lavu želi velikodušnost, sjaj, prepoznavanje, osjećaj da ljubav ima srce. Venera u strelcu želi širinu, iskrenost, avanturu, osobu pored koje se život otvara, a ne skuplja. Kod vatrene Venere problem nastaje kada odnos postane korektan, ali mrtav. Sve je možda u redu, ali ništa ne gori. Ako je mesec u zemljanim znacima, biku, devici ili jarcu, sigurnost mora imati oblik. Zemljani mesec ne živi od velikih rečenica. On traži dokaz u ponašanju, ritmu, prisustvu, odgovornosti, telu, navici, pouzdanosti. Za njega ljubav nije samo ono što neko kaže kada je inspirisan, nego ono što ponavlja kada prođe inspiracija. Mesec u biku traži mir, dodir, stabilnost i poznat ritam.
Mesec u Devici traži jasnoću, red, funkcionalnost, osjećaj da se haos može razumeti i dovesti u meru. Mesec u Jarcu traži zrelost, strukturu, odnos koji ima kičmu, osobu koja ne nestaje čim postane teško. Zemljani mesec se ne smiruje u obećanju, nego u doslednosti. Ako je Venera u zemljanim znacima, privlačnost mora imati realnost. Venera u Biku voli prisustvo, telo, mir, vernost, uživanje koje nije samo ideja. Venera u Devici voli pažnju, brigu, detalj, tihu odanost koja se vidi u konkretnom. Venera u Jarcu bira ozbiljno, sporo, oprezno, jer za nju vrednost nije u brzom zanosu, nego u kapacitetu da nešto traje. Kod zemljane Venere ljubav mora preživeti običan dan. Ako postoji samo u poruci, fantaziji ili obećanju, nije dovoljno stvarna. Ako je mesec u vazdušnim znacima, blizancima, vagi ili vodoliji, sigurnost dolazi kroz prostor, razgovor, razumevanje i mogućnost da emocija ne proguta celu osobu. Vazdušni mesec često mora da napravi mentalni prostor oko osjećanja. Ne zato što je hladan, nego zato što mu je potreban vazduh da bi uopšte ostao prisutan. Mesec u blizancima se smiruje kroz reč, pitanje, razgovor, povezivanje. Kada ne može da govori, osjećanje se pretvara u nervozu. Mesec u Vagi traži meru, uzajamnost, sklad, odnos u kome se konflikt ne pretvara odmah u borbu za opstanak. Mesec u Vodoliji traži slobodu da osjeća na svoj način, bez pritiska da se bliskost dokazuje gubitkom sebe. Vazdušni mesec ne podnosi emocionalnu zagušenost. Njemu odnos mora da diše. Ako je Venera u vazdušnim znacima, privlačnost počinje kroz um. Venera u blizancima želi razgovor, igru, radoznalost, mentalnu živost. Venera u Vagi želi lepotu susreta, stil, uzajamnost, finu ravnotežu između dvoje ljudi. Venera u Vodoliji želi posebnost, prijateljstvo, slobodu, odnos koji ne liči na šablon. Kod vazdušne Venere fizička privlačnost retko opstaje ako nije probuđen. Ako nema razmene, nema ni stvarnog magnetizma. Ako je mesec u vodenim znacima, raku, škorpiji ili ribama, sigurnost dolazi kroz dubinu, poverenje, pripadanje i emotivnu prisutnost. Vodeni mesec ne reaguje samo na ono što je rečeno. On reaguje na ton, atmosferu, pogled, tišinu, promenu energije, ono što se osjeća ispod rečenice. Zato za vodeni mesec nije dovoljno da odnos bude korektan. On mora imati dušu. Mesec u Raku traži dom u čoveku. Osjećaj da postoji koren, memorija, nežnost, unutrašnje mi. Mesec u Škorpiji traži istinu, dubinu, potpunu prisutnost. Nešto što neće pobeći čim postane neprijatno. Mesec u Ribama traži mekoću, saosećanje, tišinu, prostor gde ne mora sve da se objašnjava da bi bilo shvaćeno. Vodeni mesec se ne smiruje tamo gde nema osjećaja. Može sve izgledati pravilno, ali ako nema emotivne struje, on ostaje gladan. Ako je Venera u vodenim znacima, privlačnost traži unutrašnju vezu. Venera u Raku voli kroz brigu, pripadanje, sećanje, zaštitu. Venera u Škorpiji voli kroz intenzitet, lojalnost, dubinu, potpunost,
kroz ono što se ne daje svakome. Venera u ribama voli kroz ideal, nežnost, maštu, duševnu povezanost, osjećaj da ljubav ima nešto više od razmjene obaveza. Kod vodene Venere privlačnost često počinje tamo gde je nešto teško objasniti, ali nemoguće ignorisati. Ako imate vatrenu Veneru, a vodeni mesec, možda vas privlači strast, ali vam je za mir potrebna nežnost. Ako imate zemljani mesec, a vazdušnu Veneru, možda vam treba stabilnost, ali vas osvaja igra, reč, lakoća. Ako imate vodenu Veneru, a vazdušni mesec, možda želite duboku vezu, ali se povlačite kada emocija postane previše gusta. Ako imate vatreni mesec, a zemljanu Veneru, možda reagujete brzo, ali birate ono što ima dokaz, telo i trajanje. To je mapa unutrašnjeg dijaloga. I zato, kada se sljedeći put zapitate zašto vas privlači isti tip osobe, nemojte odmah odgovoriti zato što nemam sreće, ili zato što uvek biram pogrešno, ili zato što je ljubav komplikovana. Postavite ozbiljnije pitanje. Koji deo mene je to izabrao? Moja Venera koja je prepoznala želju, ili moj mesec koji je prepoznao poznati obrazac sigurnosti, čak i ako ta sigurnost nije zdrava. Mesec ne traži uvek ono što je objektivno najbolje. On često traži ono što je poznato, ono što telo prepoznaje, ono što liči na raniji ritam. Zato ljudi ponekad ne biraju ono što ih leči, nego ono što ih vraća u staru emocionalnu klimu, jer im je ta klima poznata. Neprijatna, poznata. Venera, sa druge strane, ne bira uvek ono što može da traje. Ona može poželeti ono što sija, ono što obećava, ono što budi osjećaj vrednosti, ono što probudi telo, ego, maštu, čežnju, radoznalost. I tu nema ničeg pogrešnog, dok god znamo da privlačnost sama po sebi nije dokaz kompatibilnosti. Hemija nije isto što i bliskost. Čežnja nije isto što i ljubav. Mir nije isto što i dosada. Intenzitet nije isto što i dubina. Sloboda nije isto što i odsustvo emocije. A bol nije dokaz da je odnos sudbinski. Nekada nas ne boli zato što je ljubav velika. Boli nas zato što smo intenzitet zamenili za dubinu, nemir za strast, čekanje za vrednost, a privlačnost za znak da je neko pravi. A to nije isto. Kada razumete svoj mesec, razumećete šta u vama traži utočište. Razumećete gde se branite, gde se lepite, gde bežite, gde ćutite, gde postajete oštri, gde se vraćate starom obrascu samo zato što vam je poznat. Kada razumete svoju Veneru, razumećete šta vas osvaja, šta vam deluje lepo, vredno, poželjno, šta u vama budi želju, kroz šta dajete ljubav, kroz šta očekujete da budete prepoznati, ali tek kada ih posmatrate zajedno, počinjete da razumete zašto jedan deo vas kaže ovo želim, dok drugi deo osjeća ovo mi ne pruža mir. I možda najteži deo nije bio u tome što ste voleli pogrešnu osobu. Možda je najteži deo bio u tome što ste verovali da je privlačnost dokaz ljubavi, čak i onda kada odnos nije imao kapacitet da vas čuva. Tamo gde je Venera bila probuđena, a mesec nije bio zaštićen, čovek često ostaje vezan za nešto što ga privlači, ali ga ne hrani. A zrelost u ljubavi počinje upravo tu, kada prestanete da svaku privlačnost zovete ljubavlju, kada prestanete da svaku patnju zovete dubinom, kada prestanete da mislite da je nemir
dokaz da se događa nešto veliko. I kada konačno počnete da pitate da li ovo što me privlači ima kapacitet i da me čuva. Ako vam je ovo bilo korisno, lajkujte video, pretplatite se i podelite ga s nekim ko voli psihologiju i astrologiju. Hvala na slušanju, do sledećeg susreta. Ostanite radoznali i nežni prema sebi.